Ako veš smrdi kada ga izvedite iz mašine, znači da pravite ove greške. Prva greška je, kada izvedite veš, vi zatvorite vrata. I samim tim unutra ostaje vlažno, stvaraju se bakterije i vi kada ubacite novi veš, on će naravno smrdeti. Uvek ostavite malčice ovako očkrinuta vrata. Druga greška jeste zatvoreno. Kada ste završili, otvorili vrata, malo očkrinite i ovde kako bi vazduh cirkulisao. Treća i najčešća greška zašto veš smrdi kada se izvedi iz mašine jeste to što se redovno ne čisti filter. Vrlo jednostavno je potrebno samo da ga očistite. Kod svake mašine je drugačije. Ova moja ima crevce i ispod ću staviti ovako leh i ispustiti vodu. Pogledajte koliko je ova voda tamna. Znači da ipak ima nekih prljavština. Za svaki slučaj bi trebalo staviti i neki peškir ispod, što ja trenutno nisam uradila. Nakon što je sve iscurilo, ja ću da zatvorim ovo i da vratim crevce. Ovo ću da bacim ovu vodu. Stavim ipak neki peškir stari, a zatim ponovo ovo vratim i otvorim za svaki slučaj. Majko mila, evo pogledajte vi ovo. Vidite, ovo je razlog što mašina smrdi. Ja ovo radim jednom mesečno inače, ali pogledajte. A zamislite kad ne radite to često, šta sve ovde možete da nađete. Će nam jedna stara četkica, malo sirćeta ili ovako neko sredstvo za pranje prozora koje u sebi sadrži alkohol. Može čak i čist alkohol. I istrljate. Koliko tu prljavštine izlazi. Možete da uzmete čistu krpu ili krpu koju ste natopili sirćetom, može tako. Ovako i okrenete. Prebrišete unutrašnjost. Očistite pumpu, džabe ste čistili, samo ste zamaskirali mirise. Možete čistiti uz pomoć sirćeta, uz pomoć sode, može deterđent za pranje suđa, može samo voda. Evo pogledajte, ja kod mene samo vodom mogu da očistim, ali ću da je dezinfikujem sa malo alkoholnog sirćeta i odmah da isperem i vratim na mesto. Kad ne očistite pumpu, u principu vi samo malo zamaskirate i malo osvežite mašinu. To je okej onako između, ako imate taj problem. Vraćamo ovo, dobro zavijemo. To je to. Ovo je gotovo. Sledeća stvar na koju treba da se fokusiramo jeste ova kadica. Ovde vidite, meni se konstantno zadržava voda. Ja ne znam zašto. Evo, ovo ću da izvadim. Zatim i da je operem. Ne znam kako se ovo skida, da. Ovde se uglavnom skupi od omekšivača. Ja inače ne koristim, odnosno retko kad koristim ovaj praškasti deterđent, zato ovo izgleda ovako, čisto. I nema potrebe nešto preterano da je ribam. Uzet ću malo vode i istrljati. Možete ovako malo alkoholnog sirćeta. Ako treba sode, nije baš mnogo prljavo, kažem zato što samo bukvalno koristim omekšivač, ništa više. Ili sirće, zavisi. Zato se i ne prlja tako. Obavezno okrenite ako se ovde skupilo negde. Tadam, čisto. Prebrisat ćemo sada suvom. A sad i vratiti sve na svoje mesto. Nemojte da zaboravite da očistite i ovu unutrašnjost. Poprskaću ću ovim sredstvom za prozore. Kao što rekoh, može čist alkohol, možete sipate sirće u neku bočicu sa raspršivačem. Malo istrljajte četkicom sa svih strana, koliko je to potrebno. Ukoliko ima puno kamenca, naprskajte sirćetom i ostavite da odstoji malo. Nakon toga sve prebrišite. Odlično. Sada nam je ostao još bubanj. Razni načini kako možete unutrašnjost mašine da očistite. Prvo što radim jeste da očistim gum. Također možete čistiti sredstvom za pranje prozora, sirćetom, može alkohol, ja prvo to naprskam. Ako je potrebno, četkicom se izriba
sve, svaki deo. Vidite, pošto je meni sušara, ovde mi se jako puno skupljaju one mrvice. I moram je ovako malo da zavučem. Evo, pogledajte koliko ovde dlaka, mrvica i svega ima. Ali šta ću kad moram tako? Zatim ćemo sve da prebrišemo i da osvežimo. Ako vam je puno buđavo ovde, imate video posebno o tome kako da rešite tu buđ. Ostavit ću vam ga u nastavku, odnosno u opisu. Ono što je također bitno ukoliko je jako buđavo, u tom slučaju pomerite ovako gumu, naprskajte i ovde iza, koliko god možete, a vidite, mogla bih i ja, da možete da vidite šta se ovde sve skupilo. Uzmite nešto tanko štapiće za uši, kako bih vam bolje pokazala koliko je prljavo zapravo. Uzet ću jednu vlažnu maramicu i ovako staviti, a zatim ovde gurnuti i očistiti. Evo, pogledajte. Ovo je samo jedan mali deo. Ovde zapravo ja imam, možete i samo ovako čačkalicu. Čačkalicu, ne čačkalicu, štapić za uši, bože, čačkalicu, šta je priča? Uzmete štapiće za uši. Evo, pogledajte. Pogledajte koliko ovde ja još uvek imam prljavštine i dlaka i to ću da sredim ovako. Nakon što smo sredili gumu, obavezno obrišemo i unutrašnjost. Može sirće. Meni je lakše kada žurim sa ovim sredstvom. Ovo je ovako metal. Prebrišemo ga dobro. Postoje nekoliko načina kako možete da očistite mašinu. Jedan od načina jest da u bubanj sipate sodu bikarbonu, otprilike 1 čašu. U tom slučaju u ovaj deo sipate sirće. Jedan od načina jeste da koristite tablete za mašinsko pranje posuđa, možete njih da ubacite. Možete da koristite također i onako rega tablete i one isto hoće da dezinfikuju lepo za veštačke zube. A postoje i sredstva za pranje mašine. Ovo su ovako, ovo generalno kupujem u, čini mi se, DM-u. Imate u ovom pakovanju 2 kesice. Pošto uključim da se mašina očisti, moram očistiti i unutrašnjost, odnosno staklo. Sredstvo za pranje stakala, sasvim ok. Sirće također, u zavisnosti šta preferirate više. Eto, kad tako, mašina je već sada čista, super, ali želimo da je očistimo detaljno. Ovoga puta na ovaj način vam pokazujem. Ovu kesicu sipamo u pregradicu za pranje, gde inače sipamo praškasti deterđent. Ne znam da li može i u unutrašnjost mašine da se ubaci, u toga slučaju, eto, mi ćemo to sada ovako. Ovoga puta peremo uz pomoć ovoga. Uključimo na 60 ili 90 ili pročitamo šta piše ovde. Ja ću uključiti na 90 jer želim dubinski da je očistim. Uključimo sada mašinu i ostavimo je da se ona dobro očisti. Ovo je potrebno. Kada koristite ovo sredstvo, mislim da piše da je dovoljno jednom u 3 meseca da se uradi, a kada koristite sirće, sodu, onda ipak jednomesečno. Nadam se da vam je ovaj video bio od koristi. Ostavite like ako je tako, a možete da pogledate i neki od ovih videa. Puno vas pozdravljam i vidimo se drugi put. Ćao!